Šta nosi? Zdravlje, sreće, ljubavi, sloge, mira. Dobrodošli, čestito ušli. Mir Boži, Hristo se rodi. Vajstinu se rodi. Sretno Vanje veče. Mika reče, sretno Vanje veče. Je tako? Tu, ajde, nosi. Hvala, ajde, ajde deda, uzmi dođi da, da nas, po, da, da nas ajde, poljubiš, ajde, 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 da ajde, no. To je, ajde deda, sve najbolje, deda, deda, ajde, ajde baba, ajde. Ajde, ajde baba. Jeste zdravi, srećni, uspešni, napredni. Te uzmi, te uzmi, ajde Joka. Sretno Vanje veče. Ajde. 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 Nosi, evo ti. Ajde, uhvati. Ne, ne, pusti njega, ne, ne, komu. Ajde, hvataj, ajde. Hvataj, nosi. Ajde. Evo, deda, uze. To, to, uđi, to sad nisi ukrano, ovaj, da se vidi, da ti si... Izvadi ove ovaj kišu, ne. Dobro, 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 sad ćemo, sad ćemo. Sad ćemo, sad ćemo, sad ćemo. Evo, Jelka je balja, znači mi smo za mir, za ljubav, ekumenizam i renesansa. Jedan, dva, tri. Pa od cesta je deo. Daj neki log za ovo cesto. Opa. Tu, tu. Tu, tu. Tu. Božić, Božić, badnji dan, nek vam bude radostan. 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 Daj da rado, ja to nabesti. Ma mora da ova oseče, da to. E da, ova grana. Božić, Božić, blagi dan, blago Hrista rođen dan. Božić, Božić, svetli dan, sav je Bogom obasjan.